Škole su velike i dobre mame, stotinu dece neguju same, na pamet znaju svu svoju decu i bajke pričaju o mesecu. Škole su veliki čudni dvorci, koje osvoje hrabri osnovci, svakog septembra puščanom paljbom, olokama dugačkom sa... Ja sam Manuel Luković, rodom iz sela Glice. Živim sa suprugom Milkom sa troje dece. Lenom, Anom i Marijom. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Krećem! Dobre su devojčice. Dobre su. Lena je, ide u drugi razred na Bukovicu, u školu, dobar je đak. Ana isto ide u preškolskoj, isto dobar đak. Marija 4 godine tu je s nama kući. Pa živim od svoga rada, zarade i ne radim nigde. Što poljoprivreda ja i Milka i sa decom uradimo. Ko malina nešto uradimo, prodamo i to je neka jeftina cena. Prošle godine sam dao, nisam je naplatio. Da će naplatiti, ne znam. Snalazimo se to ovako, ja privatno idem, radim pomalo. Građevinu, seča drva, svega šta mi padne. Ne stidim se nikako posla. 30 ari imamo naših malina. To radimo i od toga se izdržavamo. Imamo, sejemo krompir, pasulj, luk, šargarepu, cveklu, Svetogoru, selu sejemo. Šta se kako ukaže, ja tako radim. Šta mi može da... Donese dinari i da gledam decu i da... Skakavaca boli glava, pustite ga neka spava. Skakavaca boli glava, čekaj, prvi skoči. Ko je? Ne, ne! Pa živeo sam od 80. godine ovde kad mi je otac napravio ovo. Pa bila zgradica, neka brvnarica. Posle bombardovanja sam pomalo, kad je stalo, ja sam radio, ozidao sprat, nalio drugu ploču, pa stalo i to jedno vreme, pa sam gore digao 2013. rogove i ovaj ozidao drugi sprat. Pa eto, pokušavam od 97. da sazidam, da radim, pa nikad kraja. Deci sobe pale, imamo ovde, mi spavamo ovde svi na ovo prostoriju. Imamo tu tamo jednu sobu što je dva kreveta sastavljena su. A kad je zimi tamo ne možemo, svi zajedno smo ovde u ovo prostoriju. Zime su opasne, ali bome kad zaledi, da, jake su zime. Mi smo preko zime ovde. Kad završe deca školu, mi se vraćamo u selo. I celo smo leto u selu. Kad završimo u selu, mi se vraćamo ovde. Iskreno vam kažem, nisam baš zadovoljna. Pa eto, fali im, na primjer, imaju svoju sobicu, da ne spavaju gde mi spavamo s nama, da imaju kostala deca... svoje krevet, razumete šta vam kažem. Pa učim da budu, da uče školu, da budu dobri đaci, da se ne muče kao ja i moj suprug. Volela bih da završe neku višu školu, da se zaposle, da rade, da to bih želela. Thank you.
Zaboravim da pitam kako se zove ovaj deo grada, ali mi smo iznad Špika Ivanjice. Blizu smo, relativno centru, porodica Luković. Ja ne znam da li oni znaju ko smo mi. Ako ovo devojčica jeste, nevjerojatno, pa kako su nas osetili? Parkirali smo se, znate gde smo se parkirali? Kad smo radili pre par meseci kuću u Ivanjici, nama su majstori koji su nam pomagali prijavili ovu porodicu. I složili se svi iz opštine i nema šta, ali očigledno je da im treba naša pomoć. Ćao. Ćao. Kako se zoveš? Ana. Ja sam Tamara. Ili znaš ko sam ja? Da. Stvarno? Hoćeš da me vodiš kući tvoje? Da. Ajde, da mi pokažeš gde živiš. Dobar dan. Pa kako ste slatke, tako. Hvala. Ćao, ja sam Milka. Ja sam Tamara. Baš mi je drago što ste došli da nas obiđete, da nas posjeti. Jeste, pa da. Pa da. Zdravo, maco, kako se zoveš? Kaži Marija. Koliko ima godina? 3,5. Pa ka, ista kao moja Lenka. I tako bi moja Lenka prvo ćutala, nešto kao tvrdi pazar, pa onda se posle budemo drugarice. Je li vam tu suprug? Nije, ona mi u selu trenutno. A, u selu. Kad je kuća napravljena? Pa to je napravljeno pre mog braka, nego što sam sudala za supruga. On je to sam stvarao, sam se borio. Ja kad sam se udala, to je sve, nije bilo napravljeno, ništa ovo nije bilo urađeno. Posle kad sam se udala za njega, mi smo ovo malo počeli da radimo, da renoviramo i ovako smo započeli, tako je ostalo. A ovo vam je dnevni boravak? Da. I kuhinja? Da, to je dnevni boravak i kuhinja i dole ima prizemlje isto, dole nema ništa, samo laminat ovako stoji. A kako spavate? Evo, ovde. Tu. Ovde? Tu. Praktično u ovoj sobi živite? Da. Najviše da. Boravite? Da, dobro. Najviše. A jel imate kupatilo? Imamo kupatilo, evo, možemo. Ajde. Možemo, da. Jel imate bojler? Toplu vodu? Dole je bojler. Dojle, bo... aha, dole, pa, dobro. Odnosno sve povezano, znaš. Razumem. Znači, ovo je kupatilo, da. Kao hodnik, gore sprat, gore nemate ništa? Ovde, evo, ima ova soba. Aha, i tu je soba. Tu suprug spava. Aha. Ovde su to ostavljali njihove stvari, jer nema ni orma, nema ništa, sve to stoji. A kažite vi meni, jel gledate vi našu emisiju možda? Da. Vi ste svako... starije. Stvarno? Da, svako večer gledamo. Pa znači, znate čime se ja bavim? Znate. Ja sam došla da vam kažem da ćemo mi da vam radimo kuću. I ja se nadam da su i devojčice srećne, odnosno da će tek biti srećne. Pa nego šta. Maksima laboratorija za kontrolu kvalitete i razvoj gotovih proizvoda sa 25 zaposlenih, od čega 10 inženjera, koji se svakodnevno brinu da se isporučuju proizvodi pouzdanog kvaliteta i da se osvajaju nove tehnologije kako bi se tržištu ponudili proizvodi sa najboljim odnosom cene i kvaliteta, što je osnovna ideja u Maksima razmenom centru, ne proizvodimo ono što ne bismo kupili. Prvi dan radova uvek započinjemo od našeg glavnog sponzora, kompanije građevinskog materijala Maksimi iz Lučana. Kraj u kojem se nalazimo u Ivanjici zove se Sađevac. Malo je nezgodan teren, ulice su strme i uske, ali je komšiluk fantastičan, pa počevši od istovara Maksime, nemamo problema. Mi ovde otvaramo epizodu, početak prvog dana, Ivanjica, divno nam je vreme. Neće biti baš divno do kraja nedelje, ali nekako uvek kad je prvi dan lep i sunčan, da.
To nam daje ovako, budi optimizam da ćemo sve da završimo na vreme. Jel ste uspeli da se spakujete, da, da sklonite da. Stvari? Da. Dobro. A gde ćete biti ovih dana? Kod suprugovog strica, tu odmah blizu. Imamo ovde, Lenka i Marija su generacija, 4 godine. Lenka je trenutno u fazi lekara. Doktora, naučnika, nemam pojma čega. Ona će se družiti malo sa Marijom. Vi ćete biti tu da ne prilazite kući samo. Važi. Važi. Taman, ako tebi nije problem da ih malo pričuvaš. Mogu, nikakav problem. A mi idemo, nisi srce, pijemo kafu posle. Važi. Ajmo mi na kuću i krećemo da radimo. Kaže nam, molim te, plan. Oni su ljudi živeli dole ovde. Oni su živeli dole i to je bilo relativno mala površina. Njima nedovoljna. Tako je. Ali imaju gornji sprat. I ovde? Imamo novo ulazne vrata i imat ćemo nova vrata za ulazak u prizemlje, da tako ovde. Kažemo. Da. Dobro. I idem, i oni će ovde, ovde će im ostati jedno upotrebno kupatilo, jedna kuhinja, nešto da, da koriste za šta da. God, a mi zapravo renoviramo sprat. Da, gore i sad komplet. Idemo na sprat. Idemo gore. Normalno ovde zatvaramo prozor, tako? Ovaj gore zatvaramo, ovaj ostavljamo da imamo svetlo hodniku. Dobro. Ovde formiramo zid jedan. Dobro. Jer imamo negrejani prostor tako stepeništa je, i onda stavljamo ovde nova vrata, ulazak u, da kažemo, naš prostor. Dobro. Tu je predviđeno kupatilo, ostalo kupatilo, dole nam je kanalizacija voda, tako da nam je najlakše da se, da se uhvatimo i nakačimo na kanalizacijonu mrežu, tako da... Dobro. Generalno je dobro postavljena kuća, jer gore imamo više prostora nego dole, zato smo odlučili da radimo gore. Razumem. Imamo dve male sobe, ova je manja. Dobro. Imaćemo, nisu imali dimnjake, ovde je jedan dimnjak. Dobro. Koji moramo da zidemo skroz do gore i u dnevnom delu, da kažemo, sprata je drugi dimnjak, to ćemo da, da vidimo. Dobro, ovde će biti? Najstarija devojčica. Najstarija devojčica, znači spavaća soba sa grejnim telom, dobro, ovde? Ova je soba nešto malo veća, zato sam odlučio da stavim dve devojčice, ove mlađe. Dobro. I bliže dnevnom boravku, tako da bolje je nadzor za, za roditelje i ostalo. Dobro, bože, što je lep, vidi. Da, pogled je pogled. Super. Zato što je visina i stamina pa da, i onda pa je da, sve to. Pa da. Ovo nam je jako lep prostor. Imamo nasuprot prozore, poglede, provetravanje, baš je kvalitetno. Dobro. U ovoj ovde zoni bit će zona dnevnog boravka. Dobro. Centralno će biti trpezarija. Dobro. I sad, imao sam mali problem. Ovde nam je dimnjak, znači ovde mora da bude jedno grejno telo. I taj tu deo mi je bio jako mali da formiram kuhinju. I onda sam odlučio da formiram dvorednu kuhinju na onom tamo zidu i na ovom zidu ovde. Dobro. Tako da imamo klasičnu dvorednu kuhinju, trpezariju, dnevni boravak. Mislim da će biti jako, jako zanimljivo i kvalitetan prostor. Jugice, što se tiče naših radova, obilni radovi. Stradanje. Da. Stradanje. Gips. Imamo gips dosta, imamo izolaciju, znači termoizolaciju što se tiče plafona, imamo, radimo demet fasadu spolja, imamo struju svugde. Oni imaju kanalizaciju? Imaju kanalizaciju, imaju vodu. Imaju struju, što je jako bitno. E sad, imamo ove građevinske radove, nemamo luke, nemamo grobariju, nemamo fasadu, znači sve to moramo fasadu uraditi. Smo pozvali Miljana našeg iz Trstenika sa ekipom, on radi. Bravariju moramo se snađemo Juga i ja danas. Mislim da ćemo iz prošlih serijala prijatelja sada to da zovemo. Vidjet ćemo sa momom predsjednikom da li oni možda nisu našli ljudi već. Ako da. Nisu, ja ću Salitu da pošaljem mere, on će doći da je ugradi, to je to. Dobro. Miljane... Veoma nezgodno. Baš je nezgodno. Od koje strane ćete krenuti? Kako ćete raditi fasadu ove nedelje? Kreće sa prednje strane nešto da lepi. Lepit ćemo ovu stranu da nju danas kompletiramo ako možemo, pa
idemo na drugu stranu, moramo da tražimo neku drugu skelu, jer ova nam ne odgovara za prednju stranu. Aha. Mnogo je široka, imaju terase i ne odgovara. Dobro. A ova strana vam nije problem? Nije problem. Ona nije problem. Ona je niska, nije problem. Dobro, na svu sreću imamo tri strane. Da. Fasada. Ako ništa drugo, barem to. Vidi, peti dan je, trebalo bi da je loše vreme. Ali nam, ne znam da li... Potrudit ćemo se da četvrti dan bude gotov. Da bude gotov. Dobro. Stiže spoljna i unutrašnja stolarija iz kompanije Sunce Marinković iz Kragujevca. Manojle je kuću davno počeo da pravi, ali nikako nije stigao da je završi. Stolarija je vrlo važna, pogotovo na samom ulazu u kuću, jer ćemo da napravimo pravi ulaz i funkcionalan sprat koji će pre svega štititi i grejati kuću. Monteri su spremni i montaža stolarije počinje odmah. Počinjemo da montiramo prozore, unutrašnje vrata i novi ulaz. Miljane, dođi, molim te. Ovo su nam kolege koje mogu da nam pomognu za skelu. Ajde. Zdravo, da. Pa šta nam treba? Treba nam za onu zadnju stranu, ko ćete da vidite? Treba, da vidim šta treba. Nego da li kombi vozi ili ima još jedan kombi dolazi? Ima. E pa, odlično. Farba se, vidiš. Farba se i sad ćemo da ga pitamo kako ćeš to da skineš, to me živo zanima. Daj da vidi, majke. Ozbiljno ti kažem. Pa to ću kad se osuši pa ću da ga... Ja sad ovako... Ne biva. Pa ne biva. Mora se osuši. Pa mora da se osuši, da se stegne. I onda? Ili da te šišam? Ili da se šišam. Čičko uveče. Čičko uveče. Da vidiš, tako je. Farba se. Komu je rekao? Ste zadovoljne? Da. Ovako kako je prošao prvi dan i šta je sve urađeno? Jeste? I ja sam zadovoljna zato što smo našli skelu. I već su naši majstori montirali i oni će ono što je bilo najkritičnije danas, to je da završimo dve strane stiropora izgleda stići da uradimo. I to je za početak dovoljno. Ovde je ladno čim sunce zađe, je li vama hladno? Mada ste se vi navikle. O tako? Na ovo vreme, pa da, navikle ste se. Nama malo ladno. Pa svako jutro ustajemo rano. Pa svako jutro rano, ujutro je ladno i čim zađe sunce i onda je isto ladno, tako da. Ali dobro. Ujutro nećemo da idemo u školu. Hoćemo se družimo sutra, ceo dan. E, može. Da, ceo dan. Idealno. Idealno, idealno. Zato što su pitali ovi, a dva, tri dana da ne idu u školu. Dobile su opravdanje. Da. E, pa lepo. Onda smo dobile zajedno. Dobile su opravdanje, sutra se družimo ceo dan. Može. A sad idete? Sad idemo kod Čiče. Ajde, kod Čiče. Ajde, laku noć. Laku Ćao, noć, ljubavi. Kaži. Ćao, srce moje. Zdravo. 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 Vidimo se sutra. Vidimo se sutra. Ćao. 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 Početak je drugog dana, toplo je, nema kiše, ne bi trebalo ni da bude. Momci su uspeli naši da izlepe
Sve sa siroporom, ostalo je ovo ovde gore još samo. Miljan izgleda kao da pljačka banku, ali to je zato što struže siropor. Onda sam ja kao došla na genijalnu ideju za koju nemam pojma da li će da mi odobre, da li je moguće uopšte, to je da ovu stranu iznutra, celu ovu stranu, izlepimo stiroporom. Znači ovde da ide gips, ovde da ide stiropor i ovde da ide stiropor. Sve, cela ova strana. Tako bismo dobili tu i toplotnu izolaciju, spasili bi naše momke da ne ide svuda gips, ali ne znam da li je moguće da momci koji rade Miljanovi stiropor i fasadu s polja, da li mogu to da stignu. A inače, ovde gore ne možeš mnogo toga da se vidi, jer se inače hodnik radi poslednji, Mihajlo. Je rešio vodu, postavio nove vodovodne cevi i počinje da radi gips sam. Kalkanje ćemo da zatvorimo, to je Roki otišao po njih, on će time da se bavi. I ništa, momci ovde lagano rade svuda gips. Taj drugi dan je uvek takav kakav jeste. Gips, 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 gips. Do iznemoglosti gips. Sad ćeš da nam zatvoriš ovo? Da. Dobila sam jugu oduševljene ideje. Ideje, da. Da, ovde ide fasada, pa super ideja. Nego je rekao ja ili ti da kažemo Miljanu fasadu, da izlučimo slamku. A ti na jedan prozor, ja na drugi prozor, pa da ga zbunimo. Da kažem isto vremena. Da ga prevarimo, da. Kaže, juga može da radi dokle ima svetla na polju. Popodne do peta, onda popodne predveče može unutra. Da mu napravimo svetlo i da radi. Znači, ja da kažem. Dobro, ja da kažem kad se već trtila. Ajde, važi. Jel ti rekao, Roki? Jeste. Znam da nisi oduševljen. Pa što da ne, radit ćemo večeras ovo. Pa ne, to mu je noćni... Šta bi radio čovek predveče? Noćna šljaka malo uveče. Šta bi radio predveče kada može? Ali stvarno, strašno se brinem zbog toga što nema na tom zidu nikakve izolacije. Onda sam pa samo ne, zbog toga razmišljala... Pa ne, moguće su iz spoljne strane da se postavi skele i sve odradite. I onda radimo sve, zatvaramo dole pola, gore... A? Evo, Peca već krenuo ovaj zid ovde. Peca će dostane da radi unutra, mi idemo ono stranom, spuštamo lepak mrežu i... Dobro. Ide sve po planu. Imamo likovno, trenutno, mi. I asocijacije. Znači, crtamo razne stvari koje nam padaju na pamet, pa onda pogađamo. A nama je došlo na naše stvarno veliko zadovoljstvo i iznenađenje stari drug iz prošle epizode, Misa, Milisav, koji inače čovek se bavi kao i ovde većina ljudi proizvodnjom montažnih kuća, ali ne beži od posla i sada nam radi nam na fasadi. Slatki, da malo pomogne. Ograda ovde, ograda ovde i na terasama. Ovde i ovde preko puta. Meter, imaš sve, imaš. Mi je rekao da ti pomognemo ruke, a ti treba pomoć, a?
Mrak pada u 4 sata, brže nego ikad pre, ovde u kotlini ovoj, pa je već pao mrak. Momci završavaju lepak i na ovoj strani, tako da je praktično lepak jedna ruka svuda gotov. Ovde vidimo naše specijalce koji zatvaraju Prle i Čičko, majstori za gips, zatvaraju nama ovde sve ostale rupe koje su ostale ovde i počet će verovatno... Hoćete početi da radite hodnik? Trebalo bi. To kad čujem trebalo bi, padne mi kosa s glave, ali to znači da će da počne. E, dobro, i ovde... Ovde u kupatilu ste gips gotov. Rekla sam jutros da ste završili sa vodom. Krenuli ste lepe te keramike. I šta je plan? Šta misliš da može da se uradi? Sigurno ovaj zid? Pa, taj zid sigurno i ovaj ovde. I ovaj ovde možda manje. Dobro. E, ja ću sad da uzmem ovu lampu. Ovde je gips gotov u hodniku. Ovde je gips gotov. U celoj sobi, plafon, struja, znači gotov gips, jedna spavaća, druga spavaća, ovde takođe. Druga spavaća, gips i plafoni i struja su gotovi. I idemo, moramo sve sa ovom, a ne, mada ovde imamo jedno svetlo, ajde ovde ću da idem na ovu stranu. Ovaj, i ovde je gotov gips, je li tako, momci? Gotov gips. Stolarija, struja... Dobro. Ivanjica je administrativni, kulturni i privredni centar opštine koja sa gradovima Lučani, Čačak i Gornji Milanovac čini Moravički krug. U Ivanjici su privatizovane velike firme kao što su Špik, Javor i Graditelj i sada je najviše poznata po privatnim monterima montažnih kuća. Ima najbolju specijalizovanu bolnicu za anemiju u bivšoj Jugoslaviji, poznata je po kulturnoj manifestaciji Nušićijada, u njoj se snimala serija Više od igre. Ponos su brojni sportski klubovi, posebno fudbalski klub Javor. Automobilima Autokuće Kompresor i Autolenda iz Beograda obilazimo lepote Ivanjičke opštine. Odlazimo do privatnih etnodomaćinstava, Hadži Prodanove pećine, ali naravno i Golije. Jedan od prvih privatnih konaka u ovom kraju u čijoj je izgradnji učestvovao i naš Manojle su Ivanjički konaci, čiji je vlasnik bio hrabar i, kao i uvek, hrabrost se isplatila. Konaci se razvijaju iz godinu u godinu i pružaju gostima pravi mir i odličnu domaću trpezu. Linko, mnogo vam je lepo ovde. Baš uživamo. Kako ste našli poziciju? Je li u pitanju neka dedovina ili ste... Da, upravo tako, ovo je dedovina po majici, pa sam ja malo vremenom dokupljivo, malo po malo i tako. Gradi se već 23. godina. Koliko imate gostiju? Da li ste zadovoljni? I živite u divnom kraju, toliko toga Ivanjica ima da pruži. Jeste, jeste, hvala vam. Pa, znate kako, pre korone je bilo mnogo više i bilo je mnogo više stranaca. Bilo je nekde oko 80% stranaca, a 20% domaćih. Posle korone se to malo promenilo, ali dalje je više stranaca. Je li bilo teško? Ovo je jedna ozbiljna visina. I trebalo je doneti ovaj materijal, pitam vas sada, iz onoga čime se mi bavimo, a to tako sve divno izgleda. Da, ovo je sve spoj. Pa ovo je neki spoj tradicionalnog i modernog. Znate, imate vrhunski internet optički, imate sve kanale u sobama, a s druge strane imate ciglu, kamen, dobru tradicionalnu srpsku domaću hranu, gde su gosti posebno oduševljeni. Još šta sam teo da vam kažem, Ivanjički konaci su 2014. i 2018. ponovo dobili nagradu Turistički CET za najbolji turistički objekat za smeštaj u Srbiji u kategoriji seoskog smeštaja. Svaka vam čast. I ja vam želim još više gostiju i svaka čast na tome što dolaze stranci, znači da putem interneta možete lepo da se oglasite. Divno. Svaka čast.
Hadži Prodanova pećina je kombinacija važnog turističkog, speleološkog i arhitektonskog objekta. Nalazi se samo 7 km od centra Ivanjice, ima divne primere stalaktita i stalagnita, kao i predmete iz praistorije. Janko, ti ćeš nam reći gde se tačno nalazimo i šta ovde možemo da vidimo. Naš veoma značajan turistički lokalitet. Sam ulazak u pećinu je na 600 metara nadmorske visine. Pećina je veoma značajna i ima istorijsku vrednost. Pećina je dobila ime po Karađorđevoj vojvodi, Hadži Prodanova pećina. U pećini su skrivani zbegovi. Poznata je po tome zato što je stanište zaštićenih vrsta slepih miševa. Ovde su rađena brojna istraživanja. U ovoj pećini ovde je pronađeno čak 25 vrsta insekata koji su nepoznati ili manje poznati u svetu. Pećina je otvorena i uređena za posetioce 2019. godine. Istražena dužina pećine je 400 metara, dok je uređena za posetioce 200 metara. Ja ovom prilikom hoću pozvati sve koji dolaze u Ivanjicu da vide zašto je ova pećina drugačija od drugih i zašto je lokalitet koji svakako ne treba zaobići i treba je posetiti. Sigurno, a na samom ulazu se nalazi vrlo interesantna crkvica. Jeste, to je Adžina crkva. Ona je obnovljena je 1991. godine, a podignuta je 1804. godine. Takođe je veoma značajan lokalitet, tako da svi posetioci koji dođu ovde mogu obići i crkvu. Smo se danas švrčkali po Ivanjici da malo pobegnemo sa gradilišta. Bilo lepo vreme i moram da vam priznamo, momci, da ste me zaprepastili. Ja sam bila ubeđena da je bila ispomoć i taman te dok da kaže eto kako je to kad dođe trojica, četvorica. Došli su momci, ali je još bio vlažan lepak, nismo mogli da radimo. Tek smo nabacili podlogu, nije mogla se radi fasada, čekali smo se suša. Dobro, znači jedna strana, ova, druga. Ona, druga. Ako stignemo večeras, podloga samo. Podlogu, da bi bila spremna da. Za ujutru da radimo fasadu. A unutra? A unutra smo polepili, odradili lepak mrežu, čekamo se suša. Majke ti! Pa vi ste neuništivi. Samo dobro organizaciju. Svaka vam čast. Zid, lep ko slika i super će da bude sa ovaj fasadom. Prvo što je žuta, sviđa mi se boja ta tog starog zlata, samo ne znam, ovo će vjerojatno sutra se osuši. Vidite kako se sporo suši, tek ovde kod vrata ovako malo i ceo zid je mokar. Jugice, ti vezuješ struju? Da, evo vezušam, pored toga još malo imam i to je to. Dobro. Ušto je lepo ovde unutra, već toplo čoveče. Napolju je baš hladno. Nikice, da te vidim. A ne, Milanče. Da. Milanče je tu. Dobro, oni ljudi završili keramiku skroz. Svaka čast. E, sad je ogromna promena. Evo, jedno pre podne nisam tu pola dana i ogromna promena. Svuda je gips, Jugice, svuda gotov. Svugde gotov. Dole imamo samo priloze, još malo kiki radi. Inače da, je gips gotov. Gips gotov, znači šmirgla se i priprema se za krećenje, je li tako? Da. Dobro, neću mnogo, vidite, kad radi struju, ne mogu mnogo pitam ništa. Bolje da ne pitam ništa, neka vezuje struju. Ti ćeš krivati i posle. Tačno, ovako ćutim, prođem, dobar dan, dobar dan, kako ste, dobar dan, kako ste, dobroveče, šmirglati. Dobro. Šmirglamo i ovaj, i... Evo, i ovde je keramika gotova za kuhinju, super. Maxi fill. Da. Filler za
to jest ispuna, mi kažemo, za gips. Zašto je važan, čemu služi? Sama reč ispuna ispunjava dva spoja između gips tabli, između gips ploče. Radi se u kombinaciji sa staklenom mrežastom ili papirnom trakom. Jako je bitno da je fleksibilan i brzo se suši. Posle par sati mi možemo da naučimo, kao što vidiš sad, drugu ruku. Jako je bitno da prva ruka se prvo nanese filer, ostavi malo da povuče, pa se na to navuče traka, pa preko toga ide opet ispuna. Kad se to dovoljno suši, onda idemo širom gletericom drugu ruku i to je to. I kad se osuši druga ruka, šmirglanje, krećenje. I krećenje, to je to. Našim sigurnim vozilima, autokući Kompresor i Autolende iz Beograda, penjemo se i na Goliju, gde je Manojle odrastao, ali nažalost sada deca nemaju priliku često da dolaze na planinu. Golija je najviša starovrška planina, bogata mnogim izvorima, preko zime najbogatija snegom u Srbiji, ima mnogo lekovitog bilja, planinarski dom i skijaški centar. Pola sata nam otprilike treba od Ivanjice da dođemo do Golije. Tako. Znamo da je divna planina, nekoliko opština deli Goliju, je li tako? Tako je. Planina Golija graniči se sa pet opština. Ivanjica, Sjenica, Raška, Novi Pazar i mali deo Kraljeva. Nalazimo se na mjestu Dajići, na ski stazi koja se koristi, da kada leti je malo prazni zimi, je sve puno djece i odraslih. Najveći vrh planine Golija, to je Jankov kamen sa nadmorskom visinom od 1833 metra nadmorske visine. Da kažem da pored čistog i zdravog vazduha po kome Golija je prepoznatljiva, mogu reći da je proglašena i parkom prirode na 75.000 hektara kod uredbom Vlade Republike Srbije u prvoj kategoriji i mogu reći da je kategorisana kod UNESCO 2001. kao rezervat biosfere. Tako da samim tim činjenicama koje sam vam rekao, onda imate svest koliko je značajna i koliko je bitna ova priroda u kojoj se mi trenutno nalazimo. Osim skijanja, šetanja, na Goliji možemo da uživamo i u divnim jezerima prirodnim, ali tako? Tako je. Ovo je Tičar jezero, nalazi se na 33 km od Ivanjice, na nadmorskoj visini od 1438 metara nadmorske visine. Dobro, koliko ima jezera prirodnih? Tri prirodne jezera Golija ima. Košarinovo jezero i jezero Nebeska suza ili Okruglica, kako je mi znamo. Kažu da se samo voda pojavila, nijotkud, tako stoji. Posle jednog zemljotresa u Rumuniji jezero Okruglica se pojavilo. Kada je kiša, onda se jezero povlači, a kada nema padavina, onda jezero povećava se vodostaj. Neverovatno. Vaše selo je blizu? Da, ja sam tu 5 km rođen iz Tičara. Ispod Tičara mi je tu rođena kuća, imam staru. Otale sam od kuće dolazio tu na Bele vode u prodavnicu preko. Izlazili, vraćali se, kupovali stvari za slave, za veselja. A imamo tu i sabor, se održava se veliki sabor. A tako je, sabor se održava, tako je. 21. avgust. Prokoplje se održava. Miljanče, kako napredujemo unutra? Pošto ste spolje, pa fasada je gotovo, ostao je plafon na terasi sa donje strane. Dobro. I jedan zid na spratu gore. I to je to? To je to. Jel to rade tvoji momci? Da, da, da. A ti si mi sad limar? Pa ja krenu malo u limariju, da menjam profesiju. Pošto nam je glavni limar Jugica, Juga nam radi oluke. Jel sam? Ili mu pomažeš? Pa ja sam tu, sve što treba ajde, ajde, da dodam i... Da mu sečeš ove krivine. Ajde.
klapu, ajde. Ajde, ajde, lupi. Tako. Da. Bravo. Bravo. Bravo, Maki. Jel vam se čini da ova juga dobro radi oluke ili... Dobro radi. Dugonje. Procenjujete, ajde, sedi. Procenjujete da zna šta radi. Da. A ostali majstori? Da. A jel vam se sviđa kuća? Da. Isto ako Mirova kuća. Je li tako? Da. Kao jeste vaše komšije, tačno. Baš se nekako lepo uklopilo. Sad ćete da uživate na ovoj kući. Da. Pa jel ste srećni? Srećni. Gips je gotov, definitivno nova vrata. Momci uradili ovaj fasadu ovde, ovde je gips gotov. Kako smo se spasli s ovim zidom? Odlično. Milina jedna. I ovde je ostalo da se uradi fasada. To će Miljan, kako je rekao, ovaj podloga tamo se suši, ima još malo. I Milina, ovo je i okrečeno. Kupatilo gotovo potpuno. Spremno za sanitarije. To će verovatno momci posle ručka da krenu da rade isfugovano i da se okreći plafon. Znači da se okreći plafon i da se urede sanitarije. Taman, to je super. E, ovde treba da se kreći. Dobro, ovde je najveći haos. Trenutno dimnjak je gotov, što je dobro. Verovatno treba, ne verovatno, treba da se obloži gipsom i da se kreći ova soba. Pa onda ovde. Ovde je okrečena prva ruka. Ovde verovatno ide boja. I ovde... Ovde je i pod postavljena. Pa da, jel idete odavde pod? Odavde pod, pa onda ostale sobe da, i to. Da, pošto ovo najveće. Ti si završio fugovanje? Nikak sam završio fugovanje. Za... Odlično. I kupatilo je završeno, upravo sam videla. Sanitarije ćete da radite sad? Da. Dobro, mislim, danas je toku dana i već krećete. I sutra dolazi brevarija. Dobro, super. Naši prijatelji iz Minotija donose kao i uvek svu potrebnu sanitariju i keramiku, kao i vodovodne cevi za novo kupatilo. Možemo slobodno da kažemo da je Lukovićem kupatilo bilo jedan od najvećih problema u kući. U sivoj zoni su ga imali u prizemlju, a sada će na spratu da uživaju svi, i devojčice, i mama i tata. Volim bravarske radove, zato što dođete spremni, posle si uzeo mere i završite sve jako brzo. Terase su gotove. Terase su gotove, stepenište jedno je gotovo, ostalo je još drugo tu kraće i to je to. I to je to. I taman divno, jer taman ste vi trebali da dođete prvi, divno da vas nismo čekali, jer mi posle moramo da ukrojimo ove stepenice, tako. Pa ćemo taman sve da stignemo na vreme. Završimo još jednu stranu ograde i idemo dalje. U Ivanjici smo uvek divno dočekani, postali smo veliki prijatelji i sa predstavnicima lokalne samouprave, ali i sa vlasnicima privatnih firmi kao i javnih preduzeća. U ovom slučaju javno komunalno preduzeće nam je pomoglo u čišćenju dvorišta. Pravi drugari. Naš neviđeni drug Vidoje je došao da nam pomogne. On je bio zvezda prethodne epizode u kojoj smo radili njegovoj porodici kuću. I pokazao si baš ono što mi hoćemo da prikažemo. Jer nas uvek ljudi pitaju kako je ljudima posle, kada mi uradimo kuću, pa odemo i tako dalje, kako je toj porodici. E, on je pravi primer. On je ozidao ovako
terasu celu oko kuće, napravio trotoar, napravio si novu ogradu. Pa trudili smo se, Tamara, da nadogradimo ono što ste vi uradili. Da se jedno samo rešimo i vode i vlage i... Tako je, tako i treba. Stvarno, mi smo pod obalom i onda kad su jake kiše, dozgo se voda silazi za one kuće što smo mi dole na početku ulicu, onda je stvarno ovaj... I onda smo već to, brat i ja, rekao sam ti uče komiše se asistirale, pomagale. Tako jedan je radio ogradu, drugi je pomagao na mešalici kad smo betonirali. Super. I, eto, I sad je došlo da nam pomogne. Pa naravno, rekao sam ti kad ste bili kod nas, da se malo družimo, da... Jeste. Kad sam već tu, kad mogu i šta mogu da pomogne. Za sam kraj dolazi nam nameštaj prijatelj iz kompanije Forma Ideale. Moderan nameštaj vedrih boja obogatit će čitav novi prostor, porodica dobija modernu kuhinju i dnevni boravak, spavaće sobe za decu, kupatilo, a donji prostor mogu da koriste za velike proslave. Izbor boja je vedar, nameštaj Aleksandar odabrao po meri sa timom arhitektice iz Forme, pa ne sumnjamo da se porodici neće dopasti. Kod porodice Luković imamo 3 devojčice i 2 dečje sobe. Ja već imam neku ideju, ali ajdemo da zajedno to nađemo. Što se tiče dečije sobe gde su nam smeštene 2 devojčice, opredelili smo se za nameštaj neutralne boje, tačnije opak bele, jer često roditelji greše kada hoće da opreme dečiju sobu, odmah krenu sa nameštajem u boji, želeći da uvedu temu ili boju u sobu, a zapravo je najbolje je birati nameštaj koji je u neutralnim bojama, pa ćemo lako posle uvesti temu ili boju kroz zidove, tepihe i tako dalje. Ovde smo izabrali dekoraciju u roze boji zbog devojčica. Naravno. Znamo da se devojčice tome najviše raduju. Izabrali smo i stazicu sa geometrijskim motivom da malo razbijemo belinu sobe, odnosno nameštaja. Naravno, radni sto i ormar Hana. Obzirom da nismo imali mesta za komode, iskoristit ćemo Hanu i kao deo za odlaganje sa fiokama. Gledala sam ti pažljivo patent ovaj kako si lepo se setio da ušrafiš. Lepo čovek kaže kad si majstor, onda se čovek nauči da nekako misli tako da mora da se snaći. Što si lepu stazu našao, baš te lepo uklopio. Da ti kažem pravo, jedini izbor je bio taj. Ali što nisam mnogo birao. Ali odlično. Komplet bele tehnike stiže iz kompanije Vox Electronics iz Beograda. Nov frižider, električni šporet, mašina za pranje veša, mali kućni aparati za pripremanje hrane i održavanje higijene domaćinstva, olakšaće Milki održavanje kuće i bavljanje kućnim poslovima. Bez kompleta bele tehnike kompanije Vox Electronics useljenje ne može da bude potpuno, odnosno porodica ne bi odmah počela funkcionalno da koristi novo domaćinstvo. Za mnom, ovo je Roki, gore je. Aleksandre, evo su nam ženske. Gde da dođu? A morat ćemo da se sporedimo po više mesta. Ajde, svakako se penjemo gore. Sviđa mi se što... Lonac. Moja mama voli ovaj dezen najviše. Nemoj da me gledaš, nego vadi ovaj. Vidim, ovaj. Da. Kao i uvek, iz metalca dobijamo nekoliko vrsti posuđa. Emajlirano posuđe, inox posuđe, koje ove godine slavi 20 godina postojanja i koje može da bude i personalizovano, što je vrlo interesantno i mnogo dobra ideja za poklon. Evo, ja imam ova dva kompleta, inox, emajl i ovde su nam oni granitni tiganji. Tiganji, dobro. Kod mene je pekač, standardno.
I za devojčice ove male, divne. Divni setovi za decu. Dobro, pomeramo se nekako. Sve sam nešto mislila kako smo... Kako stojimo u mestu, ali evo dan, dobro, sad tako konačno bude, pa onako se da, pa onda odjedan put se završava sve. I kuću na kraju ukrašavamo rasvetom kompanije Bebe Link iz Beograda. Lukovići imaju novu elektroinstalaciju kao i moderne rasvetne komade, zahvaljujući velikom izboru kompanije Bebe Link. Osim što su rasvetna tela funkcionalna, ona se lako sklapaju i veoma su modernog dizajna, pa dodatno ukrašavaju prostor. I na kraju sve police u kuhinji, kupatilu i ostavi punimo prehrambenim proizvodima kompanije Roda Ideja Mercator S iz Beograda. Hrana koja može duže da stoji, konditorski proizvodi, osnovne namirnice dužeg trajanja, kao i hemije za održavanje higijene u kući, poklon su naših prijatelja iz Rode da deca ne otvore ni jednu praznu policu u novom domu. I useljenje uskoro može da počne. Stiže nam šporet na čvrsto gorivo i Elit peć iz kompanije Alfa Plan iz Vranja kako bismo novi dom Lukovića dobro ugrijali s obzirom da je ivanjička klima poznata kao veoma oštra. Za našu porodicu ovde više neće biti zime, a konačno zbog kombinacije grejnih tela, fasade i nove stolarije bit će im potrebno manje drva da ugriju kuću. Ušteda energetske efikasnosti na delu. Nastavljamo priču o energetskoj efikasnosti i treba. I treba što više da slušamo i svi da učimo zaista. Siniša, šta je energetski kalkulator? Energetski kalkulator je jedna aplikacija koju je USAID razvio za potrebe svih građana koji su zainteresovani za energetski efikasne intervencije na svojim zgradama, kućama, objektima koje žele da utople, kako se to kaže. Taj kalkulator uzima u obzir i samu geografski položaj svakog objekta koji ima, koji se želi utopliti. I on automatski, u zavisnosti od kada je napravljen, u zavisnosti od veličine, visine, spratnosti i tako dalje, izračunava koje su potrebe za utopljavanje da bi se ostvarile izvesne uštede u energentima koje koriste. Energetski kalkulator, to je www.energetski-kalkulator.rs, je dostupan svim građanima i ideja je da to bude negde osnovna informacija koju će građani da dobiju šta oni mogu da urade na svojim objektima, da li će da promene prozore i fasadu i izoluju krov i podrum, dodaju solare i sve ono instališu što je potrebno za tako nešto. I tu se daje čak i okvirna cena te investicije. S druge strane, postoje i subvencije od strane države koje takođe mogu da se uračunaju u tu kalkulaciju. I ono što je još najvažnije, postoji i kalkulacije kredita koji mogu da dobiju od komercijalnih banaka da oni sami ne bi kompletno to investirali, već da uz pomoć subvencija i kredita mogu da uštede i na taj način i da sebi olakšaju tu investiciju. Dobrodošli. Nema šta, mi sada pričamo u kolima, ljudi su bili ovde svaki dan. Da. Znate kako izgleda kuća, ali ono što je važno jeste da znate da je urađena fasada, da imate novu stolariju, da imate dva nova odžaka. Vidjet ćete zašto, zato što ćemo da se grejemo, je li tako? Da. Jeste spremne? Da. Srećno vam useljenje. Hvala puno. I srećna vam nova kuća. Hvala puno. Wow, kako nam je lijepo. Pošto nismo mogli fasadu da uradimo spolja, uradili smo unutra sve, stiropor, fasadu, celu, tako da vam je kompletna kuća... Prelepo je. Da. Prelepo je. Toplotno zatvorena, osigurana, znate šta hoću da kažem. Tako da,
Mi smo opremili ceo gornji sprat. Dole ste živeli, pre, sad ćete da živite gore. Prvo, pošto smo mi ženske ovde glavne, ko nam je u manjini? Tata, je li tako? Odmah ćemo tati da damo jedan poklon. Mislim, on je ovako simbolično ovde, je pored usisivača koji je namenjen mami i vama, možda ćete sređivati vi više kuću, ali ovako, kompanija Stihl je tati poklonila jednu jaku, dobru, kvalitetnu motornu testeru. Zahvaljujem se puno. Da te poklonu, služi. Da me služi. Yes. Sa njima sam i snagu. Jeste. Tako je. E pa, molim Hvala. Lepo, za svake da, buduće zime da. I na kraju krajeva da, da se nađete i komšijama kada treba. Da. I divan je da. Kraj, nama su pomagali uves, cele nedelje. Svima se zahvaljujemo. I ja, Vala, i vama i njima što su čuvali da. Lenku, da. Tako da smo se baš lepo družili. Vau, wow, što je lepo. Ko je lepše, ja što sam pravio ili oni? Tamara. Tamara. E sada ovako, ovde imate, vidite, kućnu hemiju, sve je puno, svi ormarići i sav višak kućne hemije koju ste dobili od rode. Hvala. Smo vam stavili u ostavu, ali da znate da imate u narednih par meseci sve što je potrebno za održavanje domaćinstva. Sve imate, sve. Maco. I male kućne aparate od Vox Electronicsa. Takođe, kompletno ovu belu tehniku. Hvala puno, da, svima se zahvaljujemo. Uživate baš. Da. Jel vam se sviđa kupatilo? Da. Baš mi je drago. Idemo u sobu. Je! E sad, ajde, prvo ćemo ovu prvu levo, jel važi? Auj, kako je lepo. Jeli, sine, je lepa sobica. Kaži hvala, Tamara. Poljubi je, sine. Ovo je moja soba. Tvoja soba. Tvoja. Imate dve spavaće sobe, vas je tri. Odlučit ćete kako će koja da spava. Nama je nekako... Pa ja sam mislila da je nekako najstarija si da... budeš sama. Imaš mnogo lepe igre društvene. Da si igram. Jeste. Sa drugarima. Tako je, sa drugarima. To je poklon od Dunav osiguranja koje vam je i osigurala kuću. A to ću da vam pričam sve. Da. Prelepo je sve. Baš je slatko. Idemo sad u njihovu. Prelepo je, prelepo. Idemo sad u njihovu sobu. Da. Da. Moja je roza. Tvoja je roza. Ne znam kakva će njihova da bude. Pojma nemam. Pa ista. Jaoj. Pa ovo je možda bila moja. Ne, ovo je moja. Ovo je moja. Jel ti lepa sobica, sine? Ovo je Anina i Marina. Jest. Grli Tamaru. Grli je. Grli je, sine. E sada da vidim. Ovo je lutka. Ko će da spava gore, ko će da spava dole? Ovo je moje, ja ću gore. Ti ćeš gore, dobro. Marija će dole. A, dobro, Marija. A ti ćeš samo da te ne smeta niko. Da te ne smeta niko. Ja ću dole u sobu. Ma, glavna je stvar da se vama soba sviđa. Da, da imate svoje mesto, svoj krevet. Ja idem u svoju sobu. Ne, ide ti u svoju sobu, a sad ćemo da vidimo dnevnu. Jel može? Može. A imamo li kuhinju? Imate, Marija, sad ćemo da vidimo. A gde će mama i tata da spavaju? Sad ćemo da vidimo. Wow, kako je lepo. Evo je kuhinja. S obe strane. Prelepo je tu. Jedna kuhinja, druga. Divna je soba, velika, prostrana. Da, baš je lepo. Leno, pogledaj, tri šerpice. Pa za vas. I tri šolice. Da, sine, vidiš. Nego šta? Evo ovako. Znači, sve u kuhinji je puno svačega. Jeste, to vam je sve poklon od rode. A ovde? I ovde dole, sve. Onda, komplet posuđa od metalca, imate tri kompleta posuđa, baš onako. Onda s ove strane imamo šta? Pun frižider, normalno. Pavlaka. Pa da. Prelepo. E, onda ovde ručamo. Je li tako? Da, ovde se između ostalog grejemo,
A i ti imaš maco, one imaju, to ću da vam pokažem, peć u njihovoj sobi. E, mama i tata mogu da spavaju videla ovde. Videla sam peć. E, si videla peć u svojoj sobi? To mi je najvažnije. Treba. Videla sam auto kad je išao na... Jel mogu mama i tata ovde da spavaju? Da. Može. Lepo, otvorimo i tu spavaju fino. Može. Ovde gledate televizor? Da, igramo. Jeste, ovo ovde znači šta? Ovde je kućica Dunav osiguranja, tati i mami kažemo da je Dunav osiguranje osiguralo kuću paketom osiguranja koje se zove Čuvar kuća. Dakle, od svih vremenskih nepogoda, sve što se u kući nalazi, instalacije, stvari... Imate i internet, ček da kažem ovo. Znači, sve je osigurano, ne daj Bože da vam se nešto desi, tu je Dunav osiguranje. Vama, kući ili nečemu u kući, osigurana vam je kuća. Hvala. A imamo još nešto ispod. Ja ne znam, ova deca, jednostavno, ja bolje kući da odem. Ja tebi da kažem, imate. Pogle ovo. Da. Poklon od Erste banke, 120.000 dinara, ali mogu tati da dam, rasplakam se koliko su slatke. Kaži hvala. Na tatino ime smo otvorili račun da vam se nađe, ako smo nešto mi propustili da... Jel da je toplo ovde? Zato što imate peć, ali još ne greje peć, nego imate fasadu. Fasada. Razumeš? Došla mi je Jeca i Radovan. Svi su došli doli. Svi su doli. Da ja čujem mamu i tatu kako se vama sviđa ovaj novi prostor. Super. Prelepo nam je. Zahvaljujemo se svima vašim sponsorima. Nemoj da mi plačeš, molim te. Samo da se smeješ. Samo da se smeješ. Nisi pa tebi, a kako sam... Majstori su nam super. Da, majstori, da. Svaka majstori čas, stvarno. Svaka čas i zahvaljujemo se i misiju napred. Jeste, što nas je prijavio. Je prijavio, misa je došao, njemu ćemo da se zahvalimo uživo pred kamerama. Tako je. I ovaj... A meni se mrda zub. A tebi se mrda zub! Znači sad će Zubić Vila da dođe. Da. Daj života ti da odemo po goste, jer ja ako s njom provedem još 5 minuta, ja mogu nazad na fakultet da se vratim, jer ništa naučila nisam. Prva gošća, teta Ljubica, jel može da dođe? Izvolite. Dobar dan. Telekom Srbija i ovaj put, uz veliko zadovoljstvo, porodici Luković poklanja box paket godinu dana besplatno. Sigurna sam da ćete uz usluge naše interneta, televizije i fiksne telefonije uživati. Sigurna sam i ja. Jel znaš, Maco, šta to znači? Malo pre si pitala internet, znači internet... Televizija, fiksna telefonija, godinu dana besplatno, da uživate i da odmarate. Hvala puno. Hvala vam mnogo. Hvala vam puno. Ćao, dobar dan. Dođite ovom. Ovo, sad smo rekli, jesmo rekli tri bicikle. Da. Jedna mala, jedna malo veća, jedna najveća. I, ne, ne, to su sve za vas. A vi ste da se dogovarate kako ćete voziti, jel može? Dobro? Evo, izvoli. A šta je ovo? Pričali smo jedan tablet za igrice i za učenje. Jeste, i za učenje, vrlo važno. Kaži hvala. I da uživate u novoj kući, i da se vozite, i da učite, i da se igrate, sve. Hvala. Momo, blago tebi kakve ljude imaš na opštini. Eto, samo ću to da ti kažem, stvarno sam ljubav. Blago nama što imamo tebe da dođeš. Ja i moja drugarica smo tebi spremili jedno iznenađenje. Jel? Jel možemo mi da sačekate ovde? Ajmo, ja sam se već uplašila.